Početkom 90. godina u Donjoj Toponici radio je karate klub Kobra pod vodstvom Bojana Pavlovića. 1996. godine iz tog kluba formira se neformalna grupa pod istim imenom i bavi se zaštitom životne sredine. Baveći se zaštitom svoje lokalne sredine, mladi ljudi iz ove radne grupe učestvovali su na seminaru u Niškoj banji, koji je organizovala nevladina organizacija za zaštitu životne sredine Protekta, na kome su predstavili svoj projekat i dobili donaciju u vrednosti od 500 eura za realizaciju. Rešeni da krenu od svog praga, ovi vredni ljudi najpre su očistili divlju deponiju pored puta prema Donjoj Trnavi. Time je dobijen prostor za uređenje seoskog parka koji bi koristili meštani svih starosnih dobi. Na ovim radovima, angažovanjem svojih mašina pomoglo im i građevinsko preduzeće Put Inženjering, ali svakako treba pomenuti da su, pored aktivista iz Kobre, svoj doprinos dali i ostali meštani Donje Toponice. Za opremanje samog parka pomoć je zatražena od gradske opštine Crveni krst, koja je istog trena prepoznala i podržala divnu ideju svojih mlađih sugrađana. Poštovani zemljaci, evo kao predsjednik gradske opštine Crveni krst, ja želim da pozdravim pre svega ovu lepu dečicu, da pozdravim mlade predstavnike udruženja Kobra i naravno sve vas. Meni je drago da sam danas ovde, a ja sam danas već bio na još jedno mesto. To je znak da ova opština, iako je najveća po površini, ima puno sadržaja, puno mogućnosti, a mi se trudimo da svuda budemo, da pomognemo, da radimo i da gradimo. Nije sezona, ali se jedino u ovoj opštini gradi. Mogu da kažem da je skoro asfaltirano više ulica u Velepolju. Zvanično je pušten vodovod. Ovih dana radi se atarski put u Gornjem Kobrenu. Asfaltira most na Kupskom potoku u ulici Timošenko. Radi se punom parom. Ali intervenišemo da ispravimo, da popravimo, da bude bolje građanima. Međutim, ja moram da vam kažem da sam bio veoma sretan kada su vaši mladi iz udruženja došli kod mene sa projektom. Najverovatno, ja sam bio oduševljen i naravno odmah prihvatio. Mladima treba pomoći, mladi će da nastave za nas. Ono što je opština naručila za pojedina sela, te kaskalice, klupe i tako dalje, ja sam odmah prebacio da se to ovde ugradi, a drugim zahtevom napisao da urade da i tamo odnesemo. Kažem, ja sam bio oduševljen i lepo je ovo što je urađeno. Još će biti zasađeno još tih objekata, da ovaj sadržaj bude lepota za sve mlade, za sve vas. Da ovo mesto, koje nije daleko od grada, da bude puno, da se živi, uživa. U Beogradu su mnogi, mnogo dalje, pa žive, kaže, živo u gradu. Ovo je nešto lepo. Od srca želim da mladi napreduju, da ih vi pomažete i da ovde lepo živite. Kobre su zahvalile direktoru svoje matične osnovne škole na prostoru koji im je dat na korišćenje, kao i pristup internetu za pripremu svojih projekata. Ja ću samo da vam kažem da je najlepša stvar za jednu školu kad njeni bivši đaci preuzmu odgovornost i počnu da vode posao. To je dokaz dobre priče i ja sam srećan zbog toga što ovde vidim nekoliko generacija. Još kad budemo okupili i vezali sve, i male i srednje i velike, i normalno vas odrasli koji će pomoći ovim malim, srednjim i velikima da uspešno rade, to će biti prava priča. Hvala još jednom. Svi mi možda najviše dugujemo jednoj mami iz Donje Toponice koja je zasadila ljubičice u ovaj park. Kada svako od nas bude imao svest o svom učešću u ovakvim akcijama, tada će i život u našem okruženju imati kvalitet koji svi želimo.